Linci i klinceze iz celoga sveta, nestrpljivi snovi stižu ko raketa. Mi lečimo tugu, mi lečimo stres, nudimo vam ljubav, smeh, jurne be. Linci i klinceze iz celoga sveta, nestrpljivi snovi stižu ko raketa. Mi lečimo tugu, mi lečimo stres, nudimo vam ljubav. Zdrav drugari, veliki pozdrav za sve naše gledaoce, ja sam Milica Nedeljković. Naše druženje započinje vam iz veoma lijepu i poučnu pesmu o saobraćaju. Bili smo kod đaka prvaka u osnovnoj školi Nada Purić u Valjevu, a šta to vole naši đaci prvaci i šta žele da budu kad porastu, sledi u narednim minutama.
Zovem se Slavica Glišović, učiteljica sam prvog razreda u osnovnoj školi Nada Purić. Ono što mogu da kažem vezano za moje đake, da mi je bilo malo teško da radim sa njima do nove godine. Posle toga su sazreli i mnogo se promenilo i zajedno učimo svaki dan. I najvažnije od svega mi je da naučim moje đake da budu pošteni, da budu vaspitani, da pomažu jedni drugima, a jednoga dana kad se odluče za neki poziv kojim će se baviti u svom životu, voljela bih da to bude poziv koji će izabrati iz ljubavi, jer ono što radimo s ljubavlju je svakako uspešno. Ja sam Laza Radosavljević. U slobodno vreme treniram fudbal u FK Tešnjaru. Kad porastem, želeo bih da postanem kuvar. Omiljeni predmet u školi mi je matematika. Ja sam Vasilije Obradović. Omiljeni predmet u školi mi je fizičko i matematika. U slobodno vreme treniram košarku. Kad porastem, bit ću košarkaš. Ja se zovem Mihajlo Bubanja. Omiljeni čas mi je fizičko i srpski. U slobodno vreme idem napolje da se igram s drugarima i treniram fudbal u FK Radničkom na petom puku. I kad porastem, voleo bih da budem fudbaler. Ja se zovem Nadja Sandić. Kad porastem, voljela bih da budem učiteljica. Omiljeni čas mi je fizičko. U slobodno vrijeme idem na plivanje. Ja se zovem Lucija Šargić. Moj omiljeni predmet je srpski, matematika, muzičko, likovno. U slobodno vreme idem na trening karate. Kada porastem, želela bih da budem trener iz karatea. Ja se zovem Petar Jojenković. Omiljeni mi je čas veronauka. Kad porastem, bit ću vatrogasac. U slobodno vreme izađem napolje i igram se u parku. Ja se zovem Ognjen Popović. Omiljeni mi je čas fizičko. Na slobodno vreme sad idem napolje, igram se sa drugarima. Kad porastem, voleo bih da budem fudbaler. Ja se zovem Stefan Marković, omiljen mi je čas fizičko. Ja radim za slobodno vreme, igram sa tatom fudbal. Ja bih želela kad porastem da budem specijalac. Ja se zovem Nikolina Svitlica, omiljen mi je predmet fizičko i srpski. Kad imam slobodno vreme, idem napolje i pročitam knjigu. Kad porastem, da budem balerina. Ja sam Đurđa Pavlović. Najviše volim srpski. U slobodno vreme idem na hor u Doma kulture i kad porastem, bih voljela da budem balerina. Ja se zovem Novak Lazarević. Najomiljeniji predmet mi je muzičko. Ja treniram karate u Omniju. Kad porastem, bit ću policajac. Ja se zovem Neda Jančić, omiljeni čas mi je matematika. Porastem, želela bi da budem, da treniram skok u daj. A u slobodno vreme idem napolje da se igram sa drugarima. Ja se zovem Bogdan Pločić. Najbolji časovi su mi srpski, matematika, fizičko, sve toko nas, mislim sve volim. Kad ja treniram fudbal, treniram u Senjaku.
Ja kad porastem, voleo bi isto da budem fudbaler. Ja se zovem Filip Kadić. Omiljeni predmet mi je fizičko. U slobodno vreme idem na fudbal, treniram u FK Radničkom iz Valjeva. Kad porastem, voleo bi da budem isto fudbaler. Ja se zovem Mihajlo Radosavljević. Najomiljeniji mi je čas srpski, kad u slobodno vreme igram se sa bratom, ja kad porastem bit ću policajac. Ja sam Gavrilo, prezivam se Janković, moj omiljeni predmet je srpski, u slobodno vreme se bavim sportom, treniram u klubu FK Radnički iz Valjeva. Kad porastem, želim da budem policajac. Ja sam Dušan Kreuva, omiljeni je predmet mi je fizičko. Volio bi da budem, kad porastem, vozač hitne pomoći. U slobodno vreme nekad pročitam neku knjigu i to i tako. Ja se zovem Matija Matić. Ja najviše volim srpski jezik. U slobodno vreme se igram drugarima na polju. Kad porastem, bit ću fudbaler. Sledi vreme rezervisano za naše najmlađe koje recitaju pesmice Moj prvi mikrofon. Imam. Zovem se Jana Karemić. Sara Baka. Godine su noge, a leđa nejaka. Ške zgurila se baka, ali ipak voli pesmu i šalu. Uvek ima priču za dečicu malu. Kad je deca sretnu, ruku je ljube, a ona se smiši, hvala ti golube. Da smeste, smo brisne zove, priče sve nove i nove. Zova čunčevog iz raha, uživa i deca, uživa i baka. Anastasija Davidović. Pupamaro, pupamaro, leti da si pir, pila sam narušiti da boli mi mal, da te kose lepo kroste. Tara Stefanović, imam 4 godine. Mama, volim te. Čuješ li ptice što letiš do neba, od tebe mi jedna usluga treba, oglasi ptica svuda po svetu, da voli mamu najviše na svetu i ti cvete u zelenoj travi, iz mami osmeh moje mami, šapnje da je najbolje na svetu i poželi tako svakom detetu, moja mama dar sa neba i ono što meni najviše treba, shvatite ljudi, ja vas molim, da najviše na svetu moju majku volim. Yeah.
sam Veja Pavlović, prezivam se Jafa bi da igra s mujke. Dobro mesto nasa nije, da bi mogla da se kije. U zrbanu tazi tuci, gde go stane ona stuci. A zato kada na tazi, da spavio to ne vazi. Da spomaze joj pa tuki, jako vi gde se kiju tuki. Četiri i zovem se Darija. Naša pesmica. Sedi zaba sama na listu lokvanja, o zarko ga sunće stitom se zaklanja, da novine čita, to nam slika kaže. Ali ne može da nađe, to nam oči traže. Znate već u čemu, zabe brigu vode, hoće li se skoro useliti rode. Emisija Nestrpljivi snovi emituje se od 2004. godine, pa smo odlučili da prelistamo našu bogatu arhivu i setimo se nekih priloga. Ekipa Nestrpljivih snova bila je u poseti Narodnom muzeju u Valjevu. Tamo ih je čekala jedna vrlo, vrlo zanimljiva izložba o kojoj je reč u sledećem prilogu. Danas razgovaramo sa Aleksandrom Maksimović, autorkom izložbe Lutaka Prolećno okupljanje. Za početak našeg razgovora recite nam kako se javila želja za izradom lutaka. Želja, odnosno inspiracija, je bila moja ćerka za koju sam i napravila prvu lutku. Koje se veštine moramo da imamo kako bismo izradili lutku? Pa trebalo bi da znamo da šijemo, da znamo da vezemo, trebalo bi da znamo da heklamo, zatim da radimo tapiseriju, bar ja sve to koristim kada radim jednu lutku. Koji su materijali potrebni za izradu lutaka? Pa uglavnom se trudim da koristim prirodne materijale, znači pamučno platno, vunu, svilu, lan, pamučni konac ako je to heklana lutkica. Koliko je vremena potrebno za izradu jedne lutke? Za jednu lutku potrebno je najmanje 8 sati, a često to traje i mnogo duže. Da li je naporno? Pa kad nešto volite, onda nije naporno. Da li lutke posvećujete deci ili je to u potpunosti vaša inspiracija? Pa lutke jesu moja inspiracija, ali svakako se trudim da dečije želje ispunim. Ako neko dete ima posebnu neku želju, eto skoro, na primjer, je bila želja da budu crvene cipelice, da ima rep sirene i da može da se skida, da ima dodatno jednu haljinicu i ja sam to ispunila. Odakle dobijate inspiraciju za izradu lutaka? Pa nekad me inspiriše nečiji lik, nekada prosto se to desi, nekad nešto iz prirode, nekada nešto čega sam se setila. Nekada deca, odnosno njihovi roditelji, traže nešto posebno, pa onda je to već gotova poručbina na neki način. Znači dobijam inspiraciju od njih. Da li se samo deca interesuju za lutke ili se interesuju i stariji? Interesuju se i deca i stari. Deca vole njima da se igraju, a odrasli bi želeli da nauče kako se pravi. Da li imate omiljenu lutku? Ima. Moja omiljena lutka je ova ovde, ova prva lutka koju sam napravila za moju ćerku. Hvala vam na razgovoru. Hvala tebi. Thank you.
Kao što smo ranije najavili, Pedagoška služba Narodnog muzeja Valjevo od sada će se truditi da svaku izložbu koja bude gostovala u našoj galeriji ispratimo odgovarajućom kreativnom radionicom za decu. Neki od autora vodit će radionice lično, tako će biti danas kada je tu Aleksandra, ona će imati kod nas 4 kreativne radionice za decu. Mi već dugi niz godina radimo sa svim valjevskim osnovnim školama, to se sada samo nastavlja, a od septembra imat ćemo već neke novine u roku i kasnije u toku zimskog raspusta. Dragi naši gledaoci, mali i veliki, strpljivi i nestrpljivi, redovni, ali i oni koji nas povremeno gledate. Sve naše emisije možete pogledati na YouTube kanalu Nestrpljivi snovi, ali i preko Fejsa Nestrpljivi snovi, kao i preko sajta nestrpljivisnovi.com. Dragi naši gledaoci, očekujemo vaša pisma sa predlozima šta biste i koga voleli da vidite u našoj emisiji. Javite nam za vašeg drugara ili drugaricu koji postižu super rezultate u različitim oblastima, sportu, umetnosti, matematici, muzici ili nečemu drugom. Naša adresa je nestrpljivisnovi@gmail.com. Ćao drugari! Slede trenuci za prijatelje emisije Nestrpljivi snovi. Tijana Nikolić i ja sam kao mala bila voditeljka emisije Nestrpljivi snovi. Danas sam novinar i jedan od voditelja emisije Eksploziv na Prvoj srpskoj televiziji. Verujte u svoje snove. Gala Mala je naš proizvod namenjen najmlađim potrošačima. Zašto je Gala Voda pravi odabir za naše najmlađe potrošače? Pravi izbor je upravo zbog svog sastava, zbog toga što spada u nisko mineralne vode i moguće je koristiti u neograničenim količinama, pa samim tim bezbrižno možemo obezbediti deci dnevni unos od 4 do 6 čaša dnevno koliko im je potrebno. Pored toga, Gala Voda i Gala Mala obezbeđuju i poboljšavaju imunni sistem kod dece, sastav kalcijuma pospešuje razvoj njihovog skeleta, a silicijum dioksid pogodno deluje na elastičnost mišića i tkiva, prilikom čega je to vrlo bitno kako kod dece, tako i kod sportista, zbog eventualnih povreda koje mogu nastati i samim tim njihovog blažeg zaceljenja. Poruka upućena dragim roditeljima. Ne propuštajte ni jedan trenutak koji možete podeliti sa svojom decom i ne dozvolite da vam vrtlog vremena ukrade deo njihovog detinjstva. Poruka za decu. Budite iskreni kako to samo deca mogu biti i pomozite nama starijima da sačuvamo naše i uživamo u vašem detinjstvu. I nikad, nikad ne zaboravite da se smejete i uživate u igri. Uroš Petrović, književnik, koautor NTT sistema učenja.
Pa mogu bi da poručim roditeljima da shvate da je što je neko mlađe, to je važniji period u životu i da ne postoji smisleniji posao nego bavljanje decom. Dakle, to je prvi, glavni naš zadatak. Ono što je čudno u današnje vreme da su roditelji paradoksalno malo prezaštitili decu i onemogućili im da imaju detinjstvo kako smo sami imali, već uklonili razne prepreke, uvek pokupe igračke za svoju decu, a to su opasne poruke koje oni kasnije nose kroz život. Dakle, deca treba da se igraju, da imaju svoje obaveze, da znaju gde je granica i da budu spretna, a to je zadatak okruženja. Do pre par decenija smatralo se da je i inteligencija, recimo, i ostale sposobnosti da su nasledne u 100%. Danas se dobro zna da nije, već sve to zavisi od okruženja. A ko pravi okruženje? Pa mi, koji smo s njima kada su najmlađi. Dakle, najvažniji ljudi u svačijem životu jesu oni koji su sa njim kada je on najmlađi, a to su vaspitači, učitelji, roditelji, pedagozi, psiholozi i ostali koji se decom bave. Nažalost, za jednu od tih kategorija ne postoji škola, to su roditelji. Tako da, eto, budite aktivni, zainteresovani, mislite o tome. E, draga deco, znači, iskoristite taj najčarobniji trenutak života. Nema važnijeg dela života od onog u kojem ste sada. Dakle, sve što vam se sad dogodi, ako se malo pogleda unazad, jednog dana može da se pretvori u neki lepi vatromet, a svi znamo koliko je on veliki, lepi, odakle se sve vidi. Dakle, budite radoznali, otkrivajte svet, igrajte se, okušajte se u što više sportova, vidova umetnosti i ostalim stvarima, jer sigurno ste u nekoj od tih disciplina šampion. Samo je vaš zadatak da otkrijete u kojoj. Ja sam Una Duraković i veliki pozdrav iz Novog Sada za sve gledaoce emisije Nestrpljivi snovi. Veliki pozdrav za gledaoce emisije Nestrpljivi snovi od Matije Nastasića. Drugari, vidimo se za 7 dana, a do tada uživajte u igri. Linci i klincese iz celoga sveta, nestrpljivi snovi stižu ko raketa. Mi lečimo tugu, mi lečimo stres, nudimo vam ljubav.